Današnji tradicionalni šiitski vašar je zbog aktuelne situacije i epidemije koronavirusa odložen, ali je održana redovna gradska zelena pijaca u skladu sa uvedenim merama prevencije, kaže direktorka javno-komunalnog preduzeća Standard i Šida Slavica Sremac. Šiitski vašar koji se održava svako 15. mjesecu nije danas održan. S obzirom da on već duži niz godina postoji, veliki broj kupaca i prodavaca dolazi sa van teritorije opštine Šid, stoga je krizni štab odlučio da se vašar iz bezbednosti razloga ne održava. Pijaca, s obzirom da uglavnom na pijaci prodaju ljudi lokalno iz teritorije opštine Šid i su kupci uglavnom iz Šida, kod nas je situacija za sada dobra, ne dosta bezbedna, tako da je rad zelene pijace dalje normalan. Znači, normalno radimo, radno vreme je onako kako je po odluci preduzeća, s tim što smo svim prodavcima sugerisali, odnosno oni moraju da se pridržavaju mera bezbednosti, da imaju obezbeđene maske, rukavice i sredstva za dezinfekciju. Svakako pri organizaciji vašara mi smo napravili rastojanje da između prodavaca bude rastojanje najmanje 2 metra. U narednom periodu javno komunalno preduzeće Standard i Šida će u skladu sa odlukama opštinskog štaba za vanredne situacije organizovati tradicionalni šidski vašar i zelenu gradsku pijacu.